Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. U današnjem videu snimat ćemo vam palačinka challenge. U današnjem videu sa mnom je moja mama. Ćao. Samo bih htjela da se izvinim zato što dugo nije bilo videa. Ajde. Ko će prvi palačinu? Dobro. Logično. Mogu li ja malo? Ne. Cornflakes. Kikiriki putter. Pugulja, please. Ajde. Svakaj. Ajde, dodaj naš ovoj magičnoj ruci. Ajde, ovu ruku. Ajde. To je Lanina ruka. Hi. Ketchup! Moram li? Moraš. Ja ovo neću da ti jedem, 100%. A moraš samo da probaš. Nema šanse. Majko, ovo je za video. Eđe ketchup na čokolina, kuku. Vočni jogurt! Gdje? Evo ga, gođi. Daj, dozvoli, ja ću se pripremati. Izvoli. Ovo je jagode. Što ja volim imati ovo je jagode? Da, da, ovo je. Makar osjeća miris. Divno ti izgleda, ljubše na ovo. Lijepo. Šta? Šunga! Mora li cijelo parče? Da, naravno. Tišu pojedi, molim te. Tičke. Još baš nam je malo, samo šećer u prahu. Ja ne mogu da vjerujem. Sve sam odlično da bila. Znam što ti je ostalo, a ne znam. Mislila sam da smo sve potrošili. Ladno, da pojedem cijelu. I da još dodaš svega toga. Slobodno. Pavlaka! Dobro, ona se slaže sa svim ovim. Sa svim, osim sa jednim. Osim sa čokolinom. Da nam video kratko će. Ako ću krajevima. Može li? Može. Ali njih prvo jede, ti znaš. Dobro. Imaš jedan više. I? Ja molim te, nemoj da bude. Onda mi je nabrašno. To ti je super. Našao kukus. Jeste prelijepo. Sad ćeš još dosta staviš. Neću. Ne, ja ću. Jao, zavadno sam. Ne može da bude ljubičasta bundevina brašna. Sada preklopimo, jel? Ima još, ja mislim. Nema više, hvala Bogu. Malo se narušila.
Ajde, ko će prvi? Lana, donesi nam viljuške i noževe. Ko više pojede pobjednik? O, nema toga, ja samo da probam. Slobodno ti prepuštam odmah. Lana, vodu pod hitno. Ne, ja ako preživim da progutam, ništa mi voda ne treba. Još, ništa nisi uzela. Ka srcu. Ajde. Čekaj, istovremeno ćemo. Istovremeno ćemo jogurt i eurokrem. Fenomenalno. 3. 4. Sad. Odmah mi par čokolisno. Ne može varaš za nje. Aj sad ti moje probaj. Dobro. Moje pravilno. Probaj. Hvala, Briča, ruko. Mama, probaj moje. A ja ću... Ne, neću. Znaš kako je lijepo, stvarno, moj. Ne, ti je vrlo rada da ću da probaš. Kako da nećeš. Malo manje. A ne, kao i ja, evo po. Njami! Preukusno je. Baš je dobro. Jeli? Znači kako je meni? Ova krska. Kornfleks ili noga od bubašabe možda. Koji sam krijući sa ovo. Moram malo voćnog jogurta, nećete zamiriti. Ajde, umiri. Uči moj se. Original. Eto. To bi bilo to. Dođi, Lana. Hvala što ste nas pratili. Ček. Tako treba da kažem? Ne. Nego? I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svi dobi, lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal. Ćao!